U osnovnoj školi Ljubene Nadović na Čukarici danas će biti organizovan javni čas istorije posvećen 100-godišnjici završetka Prvog svetskog rata. Celodnevni program počinje u 11 časova. Šta on se podrazumeva, koliko ovakve manifestacije olakšavaju deci usvajanje istorijskog gradiva, to će nam sve reći naša Maja Spirić, koja je već stigla u školu. A šta kažu, Majo, đaci? Evo, sad ćemo odmah da čujemo šta kažu đaci, mada su mi iza kamere rekli da im zaista ovakav način upoznavanja sa istorijom i sa svim onim što se nije našlo u istorijskim udžbenicima, a jako je važno za period, naročito Prvog svetskog rata, sve im se nekako lakše i bolje prima, što bi oni rekli, odnosno sve mnogo lakše uče. Evo, za početak sa mnom su ovoga jutra Bogdana i Ognjen. Bogdana, ja sam delimično rekla, koliko ti znači ovakvi istorijski časovi, da li je istorijsko gradivo lakše kada imaš priliku i na ovaj način da saznaš ponešto novo? Naravno da je lakše na ovaj način, nekako nam je lakše i zanimljivije da shvatimo istoriju i da zapamtimo neke jako važne istorijske događaje i na ovaj način puno nam je bolje jer je ovakav način rada koristimo i na časovima istorije uz našu nastavnicu Jelenu Šapić koja nam stalno pušta prezentacije koje su jako zanimljive i jako nam nekako zapamtimo ih i mnogo nam je lakše. Znači, istorija je na jedan savremen način za savremene generacije. Ovdje recimo, koji period, naročito kada je reč o Prvom svjetskom ratu, je tebi posebno interesantan i zašto? Meni najinteresantnija je albanska Golgota, zato što shvatim koliko je u stvari ljudi prešlo preko nje zarad naše slobode i zato što su branili otadžbinu. Taj trud i žrtva velikih srpskih vojnika i junaka iz Prvog svjetskog rata treba da bude veliko nadahnuće za sledeće generacije. Naravno, a da li si recimo bio na Krfu i uživo vidiš? Jesam i svaki put kada odem tamo ponosim se time što imam takvu istoriju. Hvala ti mnogo, ja znam da vas čekaju sad da počne generalna proba, a sa nama ovoga jutra i gospodin Života Joksimović, koji je predsednik Saveza potomaka ratnika 1912. i 1920. Recite mi samo, gospodine Joksimoviću, koliko za vas znači mogućnost da ovako na direktan način u komunikaciji sa decom predstavite ovaj značajan deo naše istorije? Za nas, potomke, nema veće radosti nego sa našom mladošću da dočekamo ovakve svečane dane, a danas je tačno 100 godina od oslobođenja ovih prostora, kada su naši žrtvovali oko 1000 njih je poginulo u Prvom svjetskom ratu, gde ima dosta na raznim pločama i posle ćemo otići na spomen obeležje ovde u školi da položimo vence i gde ćemo okupiti veći broj naroda, to je članova i nečlanova, unuka, pravunuka i tako dalje. I ono što moram da vas pitam, nije vam teško da dođete i da popričate i da im na kraju krajeva iznesete i neka iskustva vaših predaka iz rata? Da mi je teško, jer meni su oba dede poginule, da nijednog dedu nisam zapamtio, tako da iz tih razloga svo srce dajem za ovakve svečanosti, za ovakve sastanke. I mi putujemo, evo, bili smo i u Solunu, pa smo polagali dole vence, bili smo i na Krfu, tako da naš savez gaji te tradicije sa punom voljom, sa punom srca, jer to je bila prva sloboda Srba posle turskih, kako da kažem, oslobađanja jeste, i od balkanskih ratova i sve. Tad su došli ovde naši branioci gde je bilo pesme i plakanja. Tome valja naučiti decu, da se na taj način osvaja sloboda. Istorija iz prve ruke, ukratko bismo rekli, đaci evo i na ovaj način mogu da mnogo toga saznaju o ovom delu srpske istorije za ponos i diku, kako i oni sami kažu. Toliko za ovo javljanje iz osnovne škole Ljuba Nenadović u Žarkovu. Sanja, Dušice. Čuli ste Maju Spirić.